o 150 miliona dinara bez PDV-a, što ukupno iznosi 182 miliona dinara sa PDV-om, to je oko 1,5 miliona evra, što je stvarno velika suma. Do sad Kancelarija za javno ulaganje i lokalna samouprava nisu imale priliku da u neku školu na teritoriji Republike Srbije ulažu toliko para. Zaista smo srećni i ponosni zbog toga, međutim, kao što i sami vidite, naša škola je jedna od najstarijih u Republici Srbiji, dugo vremena nije rekonstruisana, sanirana, tako da postoji velika potreba i zbog toga je ova svota toliko velika. Radit će se bukvalno sve osim krova, arhitektonsko-građevinski radovi, radit će se izolacija, prozori, vrata, podovi, vodovod, kanalizacija, menjat ćemo i struju u starom delu škole, novo osvetljenje, LED osvetljenje će biti u celoj školi, mašinske instalacije će takođe, što se tiče grejanja, biti sanirane, tako da ćemo ovim projektom sanirati sve ono što se može uraditi na jednom objektu. Takođe, dodatno je isplanirano da se sredi dvorište škole, tako da će naša škola s jeseni biti u sasvim novom ruhu. Očekujemo da radovi krenu negde početkom avgusta, to sve ne zavisi od nas, naravno zavisi od ljudi koji upravljaju javnim nabavkama i od ponuđača. Mislimo da će deca krenuti na vreme u školu, u našu školu. Ukoliko se to ne desi, imamo i rezervne varijante. Razgovarali smo na nivou grada i sa ostalim školama i sa pomoćnicom gradonačelnika za prosvetu. Ukoliko radovi ne budu završeni 1. septembra, naši đaci će krenuti u ekonomsku i u tehničku školu sa nastavom.